Halo? Jel ima tu mahuna? Nema. I bolet ti je. Ti znaš da ja mahune ne im. Mahune volim, znaš? Da. Ali vi je tu drugom tanjuru. Ja! Nekad skupimo je tu kod ozgor. Čekam te iza Ćoškov. Kako si te unutra lutala? Domaćega? Si ga na placu kupu? Ja kad to mećam, ja to hitim, ne? Ja tak volim. Kaj si ti stao, to je kada baciš relok u niz hodnik. Pa jebate, koliko je sati? 10 ura je prvo. Rad klopim iza 10. Da, ne, hoćeš, nećeš. Pa ne, gledaj, njega da sad dereš na gnoj, on ne bi znao s koje strane bi primio taj gnoj. On bi po gnoju gazao i tacao s batami i rekao bi, to bi riši. Neka se gubac deo. Posla obera! No, posle. A kada dela? Gnoja da dela. Da se zagnaja. Moli, gdje ti salveta? Da ti gupcom rišem kaj je. Ja, dobro, Dobra ti, ima još. Samo jedi jelo. Dobra fora, jelo ti je za kurac. Ali rižu si skuhao 3 pičke matmine. Kaj mašeš tu z okrima, kaj igraš toli tenis, ping-pong, kaj igraš, kaj delaš? Kaj si se v gubac dao? Kaj staraco futa. Može te hitim savu da te vtopim. Taj su tu, od zdol ili od ozgor? Pod obrti. Isto z divlje fare. I ti dale treba! Od cvirki! Ti s repom. S niko to kaj god. To je A klasa. A ne, fino je.